Dobrodošli nazad. Današnja moja gošća, potkovana znanjem, koja govori 4 jezika, proglašena za najbolje noge televizijske. Merodavna... Samo da ih namestim. Možete, ali super. Merodavna, pravična, ne li bi se da govori i da odgovori na tabu teme, uvek ima odgovor na svako pitanje. Meni je ovo današnji intervju takav izazov za moj početak televizijske karijere. Snežana Dakić, dobrodošli, hvala vam što ste došli. Ej, hvala na ovoj divnoj najavi. Bolje te našla. Da. Eto, ja sam htjela danas da propratim malo te... pošto ste vi vodili emisiju, radili ja, autor i novinar, Život u trendu. Voljela bih malo da prođemo malo te neke teme, kakav je danas život i da li je u trendu. Ali, pre toga, Snežana, vi ste 1992. godine postali afirmisani novinar. Radili na Radio 200 dvojici, Indeks, Politika. Kako je izgledao, da kažemo, taj sam početak putanja? Kako ste odabrali put da baš odaberete ovu profesiju? Znaš šta, ja sam u moje vreme bilo usmereno obrazovanje i ja sam pripala petoj Beogradskoj gimnaziji, što je velika sreća, teritorijalno je moja škola tamo pripala, to je zaista bila najteža škola i dan danas je ta gimnazija bukvalno jedna od 2 ili 3 najstrože u gradu, u zemlji. I ja sam to u petu ušla i tamo je bio taj novinarski smer, kultura i javno informisanje se zvao. I eto tako sam, pošto više onako bila naklonjena tim humanističkim naukama, prvo sam u drugoj godini bila jezički smer, onda u trećoj godini novinarski takozvani. Onda smo tu krenuli novinarske prakse na televiziji, u novinama i ja sam i na radiju i onda nekako to sam uzela kao hobi u fazonu dok ne smislim šta ću drugo da radim, još kao srednjoškolka. Međutim, eto, imala sam taj prijetan glas, tad je radio, tad nije bilo, bilo su 2 TV kanala, čak nije postojao ni 3. kanal. I postoje Studio B krenula televizije. Tako da sam ja na radiju radila, tad smo svi počinjali na radiju, i Voja Nedeljković, i Ivana Zarić, i Jugoslav Pantelić, sve te ljudi koji su mojih godina, oni su te kasnije počeli na televiziji. Tako da nekako to je krenulo, posle sam napravila radio emisiju U trendu, i kad se ukazala prilika da se, ja onda se 94. ukazala prilika da pokrenem taj TV format U trendu, i eto onda se desilo da sam ja ipak, pre toga sam vesti nešto kratko vodila na televiziji, ispostavilo se da je to meni pružilo baš onako veliku perspektivu i za putovanje i za usavršavanja. Zaista meni moj posao stvarno doneo puno, pre svega lepih životnih iskustava jer sam proputovala ceo svet i odatle snimala i izveštavala. A pored toga, znaš, ti kad putuješ, ti se i nadograđuješ i usavršavaš. Ja sam diplomirala španski jezik i književnost. Tako da na kraju se ispostavilo da nisam nikad radila u struci, nego mi je ovo postalo struci. Sve, ja sam toliko istraživala vama i pogledala intervjua, tako da sam baš upućena u celu ovu priču, ali lepo reći gledalcima da znaju. Pa da se setimo kad je to bilo. Mnogi tvoji gledalci su tada tek rođeni. Da, mlađa populacija. Za koji neki deo svog života ste sentimentalno vezani najviše? Pa znaš kako, nekako čini mi se, nisam sentimentalno vezana, ali kao da sam... kao baš onako bila jako srećna kad sam imala 27-28 godina. Tad sam po prvi put malo uspela glavu iznad, što kažu, vode da izrnim. Pre toga sam radila non stop kao crnac, upored od po 11 sati na dan. Nisi ti tad mogao da kažeš, pa sad ja ću jednom nedeljno jednu emisiju, pa kakvi ti, da bi radio svoju emisiju, ti si još morao gomilu nekih smena da odrađeš, da čitaš vesti na radio svaki sat vremena, da ne znam ni ja. Vodiš neke kviz emisije isto tako i svašta nešto da bi radio zaista ono što želiš. Tako da možda tad sa tih 27-28 da sam ja prvi put onako shvatila da ja sam srećna, ja sam dobro, ja sam uspešna i počela sam tada i bolje honorare da dobijem i tako dalje. Ali mislim da je onaj deo pre nego što sam se udala, tu negde, znači do neke 35. godine, zaista sam doživjela jako lepe profesionalno, jako lepe stvari. Ujedno i lično, stvarno sam živjela Sex and the City. Kad kažu, znaš, kao malo nije realno. Srpska Carrie Bradshaw, onda je to bilo, znaš, onda je baš bila aktuelna ta serija koja se sada i reprizira i pravi se remake i sve. Ali ja sam zaista živjela Sex and the City. Ne toliko seks, koliko city. Znaš, mislim, ali znači sve i putovanja i moda i garderoba i klubovi i izlazci. Pravi gradski život. I tezge, i druženja, ženska društva i tako dalje. Znači, baš onako sam proživjela jedan onako lep život, da sam posle kad sam zasnovala porodicu mirne duše mogla kažem, pa dobro, ali
sad je vreme za neku drugu fazu i ništa nisam propustila i nisam imala nikakav žal. Ja zato kažem ženama da ako one imaju neku potrebu za samoostvarenje i ambiciju, da je lepo da daju sebi priliku prvo da tu ambiciju bar pokušaju da ostvare, pa onda da se obavežu, jer kada ti dobiješ dete, to je druga priča. Naravno da je sve moguće, nekim ženama se desi dete neplanirano, nekim parovima, znači ne u ono vreme kad su možda zamislili i sve se postigne. Koliko ste imali godina kada ste sudili? Sve se postigne, znaš, ali je lakše kada ti imaš samo sebe i onda možeš potpuno se posvećuješ karijeri. Imala sam, ja sam sa 37 rodila Lauru i prosto tako se namestilo. Ja bih verovatno i sa 30 da sam imala partnera s kojim sam to osjećala da treba. Recite mi, poznata, znana, atraktivna, prelepa, u tom momentu... Hvala, Bože, da li to pričaš o meni? Naravno, znači prosto mlada devojka koja je veoma teško da muškarac proprati u momentu kada vas svi znaju, krećete se, dinamičan život. Koliko je bilo teško vašem, eto, bivšem suprugu da uđe u korak sa vama? Pa znaš šta, ja sam zaista i dan danas teško mogu da nađem partnera za sebe, a i u ono vreme, jedan moj pokojni drug, oca, često govorio, jao, kaže, kako ćeš ti naći muža, ko će tebe moći da prati. Jer ja sam stvarno svaki čas negde putovala i to su zaista bila divna putovanja. Eto, ti si uzela to prezime Galijano, i ne zato što si se udala za Johna Galijana, ali ja sam recimo i na njegove revije ulazila, na Chanel revije. Znači sve, baš sam onako, znači ta putovanja nisu bila radi nekog besnog provoda, naravno da je bilo tu i nekih partija i koktela, ali sam išla zaista profesionalnim razlogom i stvarno sam ulazila, ono, festivali filmski, šta ja znam. I zaista sam imala lep život i ja sam se iskreno trudila da se ne obavežem prema nekome ko će da me zaustavi na tom putu. Stvarno, ja sam jedno vreme dok sam bila mlađa pomislila, ali zašto bi ja imala dečka pa da mi on brani sve ovo. Znači, naši muškarci imaju običaj da se pitaju o tvom životu, što kaže Slavica Squire, kod koje sam sad završila tu coaching akademiju. Kaže, nju su pitali kad je počela ovde, kaže, kako te muž pušta, kaže, stalno da dolaziš iz Nemačke. A ona je bila začuđena kao kakve to veze ima s njim, zašto bi se on pitao, kao, mislim. Tako da hoću da kažem, zbog tog pogrešnog stava ovde da ljudi žele da su vlasnici onog drugog, znaš, da čim uđu u ljubavni odnos, oni smatraju da te oni posjeduju, naročito muškarci imaju taj neki šablon koji ih zapravo smeta da nekoga vole stvarno. Jer to što ti želiš da posjeduješ nekoga, tebi to stvarno smeta da ga zaista prihvatiš i da ga pustiš da razvija njegove kapacitete. Jer zapravo najbolji partner je onaj koji te podržava, a ne onaj koji sad, e pa ne može kao, gledat ćeš u nekog drugog ili gledat će te neko drugi. Pa dobro, pa nek me gleda. Pa što, ima šta i da vidi, mislim. Šta ja imam s tim što on mene gleda, znaš? Ne gledam ja njega, ja gledam tebe, izabrala sam tebe i ti si moj izbor, znaš, nego, kako ti kažem, specifično je, ali zato jedna realizovana žena zapravo mora imati realizovanog partnera. Jeste li ostali vi u dobrom odnosu s njim nakon tog kraha? Pa da, jesmo, pa mi imamo dete, pritom i njegova deca iz prvog braka su jako bliska sa mojom čerkom, one su sestre, sad se tu rodila još jedna sestrica, tako da deca se lepo druže, vole se, što ja ne bi ostala u dobrom odnosu. Kako da kažem, ja smatram da partneri tek kad se razvedu, ali nažalost u ovoj zemlji, izvalja zbog te pogrešne kulture, nema srećnog razvoda jer ljudi toliko ulaze u neku mržnju i revanšizam. Ja zapravo mislim da bi ljudi trebalo da se mnogo lepše slažu kad se raziđu iz razloga što više nijedan ne mora da podnosi onog drugog. Znači, ljudi se najčešće razilaze iz razloga što više ne mogu da podnesu karakter one druge osobe. Sve im smeta u vezi sa njim. Smeta im što hrče, što ostavlja čarape za sobom, što, ne znam, rezonuje na ovaj način, što je ograničen ili što je previše progresivan. Znači, u svakom slučaju ljudi se razilaze, ne znam, zato što je neko postao ružan. Retko kad se neko raziđe, ok, možda se neko preterano ugoji, pa ovaj drugi više mu se to ne sviđa, nego mu se sviđa nešto drugo. Ali niko se ne razilazi iz takve. Svi se razilaze upravo iz karakternih neslaganja. Znači, kada prestaneš da budeš u obavezi da se svaki dan suočavaš sa onim što ti smeta, zašto se ne bi lepo slagao? Nego jednostavno ljudi, kako kažem, podilaze svojim strastima, niskim strastima, neće da rade na sebi, neće da prevazilaze svoje ograničenja. Lakše im je da u drugog upiru prst, da je drugi kriv za nešto, znaš? Ali ipak vi ste rizikovali. I rizik je, pogotovo danas, u današnje vrijeme, dobro, sada već brak kao institucija nije, da kažem da ne postoji više taj neki... Vidiš šta sam ja rekla. Ali prosto vi ste rizikovali, napustili ste zajednicu. Pa da ti kažem, ne, pa taj brak je morao da se završi zato što se mi naprosto više nismo dobro slagali i, znaš, mislim, nema tu šta da ja rizikujem ili da ne rizikujem zato što
prosto takav je bio odnos. Ti vidiš danas, ja sam sad imala jednog klijenta pre neki dan, stranca, koji se sada skoro razveo na coachingu. I sad ja mu kažem, ali znaš šta, nažalost, danas je nova normalnost single. Nova normalnost nije coupled, nije znači u paru. Mislim, jer ti ćeš primetiti, naročito za ljude koji su se razveli, ti kad se razvedeš imaš potrebu, misliš, e pa sad ću naći neku srodniju dušu, divnu personu, osobu koja će me voleti, poštovati, koju ću da se ušuškam na rame. Međutim, to se ne dešava brzo. Nekima se možda i desi, ali ti nekako imaš prirodnu potrebu da ćeš sad odmah naći nekog drugog ko će na bolji način da nadomesti prethodnog partnera. Ali to ne ide tako, zato što nije spas u drugome, nego je spas u nama samima. Znaš, ti sama sebe, kao što kažu, znaš, kad izađeš iz veze, kad izađeš iz neke veze, pa bolje da ne trčiš u drugu vezu, da stvarno daš sebi vremena da se oporaviš, da vidiš gde si ti grešila, gde je on grešio, gde su bila pogrešna očekivanja, gde te neko ubeđivao da si nešto što ti nisi, gde te neko nabeđivao da si loša, a nisi loša. Kako se izboriti sa tom manipulacijom? Pa radiš na sebi, osvešćuješ. Čak možeš da uzmeš i coaching, recimo. Ne znam, neko ide na psihoterapiju, sve zavisi koja je dubina nekih trauma, šta, kako, razumeš. Ali recimo coaching ili tako da kažem čitanje nekih knjiga. Znaš, jednostavno prihvatanje činjenica sveta onakav kakav jeste, a ne onakav kakav bi mi hteli da je on. Znaš, i mi pošto po to hoćemo da je tako. Znaš, ti imaš ljude koji nikad sebe ne preispitaju, nego stalno idu iz partnera u partnera i stalno onog drugog upiru prst i nabeđuju ga da on ne valja. A čekaj, pa ti ne valja pet žena? Pa seti se malo da razmisliš pa gde ti grešiš. Nemoguće da niko ne valja. Razumeš? Mora da ipak i ti imaš negde neki gvint u glavi zbog kojeg se ne uklapaš sa drugima, znaš. Tako da, ja mislim da ljudi mnogo ovde greše što neće da rade na sebi. Mislim, ili ne umeju, ne znaju kako. Da, vi ste pozitivni po tome da se stalno usavršavate. Ali glavna stvar je, znaš, zaista u tome da tebi neće nikakvu prazninu da napuni onaj drugi. Dok ti sam sa sobom, jer koliko god i ti da imaš i divnog partnera, ženu ili muža ili mladića, devojku, znaš, ne možeš sad u njegove ruke da prepustiš svoju sudbinu i svoju sreću. Jer ćeš ti onda non-stop zavisiti da li ti se on to jutro javio, kakve je on bio volje, šta ti je on rekao. Znaš, a u stvari, kako ti kažem, mislim, šteta. Zašto ti ne bi gospodarila svojim emocijama i zadovoljstvom sobstvenim životom, nego da pustiš nekoga da ti kaže ti si ružna, ti si lepa, ti si glupa ili ti si nesposobna, a ti to uopšte nisi, nego samo on ne može da te podnese koliko si superiorna. Znaš, zato što neko zbog sobstvenog nesamopouzdanja drugog, htela bih vašim gledateljkama da poručim da mnogo puta muškarci zapravo vas ignorišu i zanemaruju iz sobstvenog manjka samopouzdanja i samopoštovanja. On vidi da ti nije dorastao ili samo ne veruje da ti je dorastao. Možda ti jeste dorastao, ali on lično ne veruje u sebe. I onda krene sa nekim taktikama i onda se mi smorimo, mislimo, jao Bože, pa šta sam sad uradila da se on ovako sa mnom. Međutim, ne, nego on nema kuraži, što se kaže u starom srpskom, nema hrabrosti, naš ne zna šta bi dalje s tobom. Snežana, kad smo kod toga, baš me interesuje, eto, Sex and the City od 90-ih, kada je snimljena zapravo serija, recite mi, koliko su se promenili muškarci, te igrice, odnosi muško-ženski, kako su vaše iskustva tada kad ste bili mlada devojka u poslu, u svemu, i sada kao iskusna, starija, mislim, žena? Pa znaš šta, ja ne znam, ja mislim da su nove generacije muškaraca možda manje patrijarhalne, ove što su sada tvojih godina, što imaju između 20 i 35, recimo. Pretpostavljam da je vaša publika mlađa i da je to onda neka generacija. Ja mislim da oni manje pate od tih, da kažem, patrijarhalnih svetonazora, pa i žene su drugačije, znaš. Nekada ranije ti si morao mnogo više da se trudiš da bi dobio seks od žene. Morao si da se udvaraš, da je izvodiš, da zaslužiš, da se pipkate, štipkate, ljubite, mazite, pazite, dok ne dođe do... Mi nikako, i? Znaš, međutim, danas je to sve na izvolte, danas je to sve toliko dostupno i žene su liberalnije, i onda, znaš, sve je eksplicitno, sve je direktno, sve se preskače i zbog toga ne možeš da uspostaviš dovoljnu bliskost.
I onda je to dalo muškarcima priliku da oni odvoje ljubav i seks. I onda mogu prosto da se namiruju, da namiruju svoje dnevne, kako da kažem, fiziološke potrebe za seksom. A bez da se nešto naročito obavezuju prema ženi, jer onda oni imaju tako 5-6 tih nekih riba u telefonu. Jeste li imali tako kad ste bili ostvareni? Pa koja ima vremena, ona se, on se sa njom vidi. Mislim, to je bez veze. Ni oni ne vide u tome neko ispunjenje, ali eto tako ide iz dana u dan, znaš. Kotrlja se život. Jeste li vi kao ostvarena profesionalno novinarka, voditeljka imali takve situacije sa muškarcima? Jeste se plašili da uđete u neki odnos prosto da ne bi neko rekao da je bio sa vama? Pa bilo je tih faza zaista. To ti je uvek rizik sa javnim ličnostima. Međutim, s druge strane, kako bih ti rekla, pa šta i da kaže? Pa šta i da slaže? Možda je bio, možda nije bio. Znaš, kako bih ti rekla, ne možeš ti da dočekaš 50 godina i da si imala dva partnera u životu. To nije realno. Ne zato što ti imaš mnogo veliku želju da menjaš, nego što ne možeš da nađeš iz prvog pokušaja onog pravog, shvataš. Niti ti možeš da se s 35 udaš, a da si prethodno baš bila, imala si samo jednu vezu. Pa kako? Pa svaka od nas bi to želela. U ženskom kodu je da ona želi ljubav. Evo, skoro sam čitala onu knjigu zašto muškarci traže seks, a žene žele ljubav. Jer je super knjiga, to su napisali bračni par psihoterapeuta. To su isti oni što su napisali, muškarci su sa Marsa, žene su sa Venere. I on to objašnjava, znaš, jedan potpuno evolutivni različit pristup muškaraca i žena seksu. Znači, sve žene bi želele ljubav, pažnju, nežnost, mislim, najveći broj njih. Međutim, one to ne uspevaju da nađu. Onda idu jednog, nema, od drugog, nema. Znaš, dok ne nađeš nekoga da klikneš, nije to tako lako. Kad si mlad, ti se lakše zaljubiš, jer si skloni da idealizuješ. A kad imaš zrele godine... Znaš šta hoćeš. Tako je, i drugo, prozreš nekoga. Ti prozreš da on s tobom igre i igre. Pa šta će mi neko koja je nedozreo da mora sad da sebi diže cenu tako što će se pravi da je nedostupan ili da se pravi da je nezainteresovan. Ja zaista savjetujem i mladim ženama da se s muškarcima treba dogovoriti. Jer ti ako njega pustiš da te on vozi, da ti on sad udara čežnju, ovo i ono, i ako ti stvarno primaš i loše osjećaš zbog toga, umjesto da izabereš svoje osjećanje i da kaže, ba vidi ga, ovaj luzer je, nema hrabrosti. Drugo, malo pre si me pitala šta ako se neko pohvali. Pa meni kad bi neko došao i rekao, je, znaš, ovaj mi je rekao da je bio s tobom, ja bih rekao, ja, znaš šta, stvarno, tako loš seks. Znači, tako lošeg seksa, ja se ne bih hvalila. Ja bi tako rekla, ja, znaš šta, sa takvim, znači, veštinama, ja bi na njegovom mestu čutala, znaš, ono, mislim, stvarno, znaš, jer ako neko hoće da diskredituje ženu, pa što žena njega ne bi diskreditovala? Da, upravo. Znaš, da kaže, ja, Bože, znači, želim da zaboravim, ono, bolje da se nije desilo, ona bruka i sramota. Snežana, isto poznate da vi niste imali neke afere i skandale u tabloidski. Kako ste uspeli da sakrijete svoju sreću, svoju ljubav od tabloida, štampe? Pa vidjeti, kažem, ja ne znam, ja prvo ne živim nešto, sad nešto skandalozno, ne znam, šta je tu skandalozno ako imaš s nekim neku vezu. Da vas vide sa nekim, pa da li neko oženjen, da li neko poznat? Pa nisam se upuštala u takve veze, a drugo, kako ti kažem, ono, mnogi koji imaju skandale, oni to vole. Jer, kako ti kažem, neke ljudi se strade, vrlo često vole, jer je takav publicitet ide uz njihov posao, recimo, znaš. I onda mnogo puta su neke mlađe žene čak i nameštale paparaco slike da bi možda preubedile tog svog partnera da na nešto ozbiljnije, znaš. Eto, sad ću te razotkrijem, sad će te ostavi devojka. Pa da vidimo. I će da te ostavi žena ako je taj neko oženjen, ili ću naprosto da ti se osvetim tako što će svi da vide da smo mi u vezi, a ti to nećeš da obznaniš. Tako da mnogi su to nameštali jedni drugima, znaš. Mislim, ne znam, ima tu dosta manipulacije. Ali da je lako, nije lako, i ja stvarno smatram da posle određenog vremena žena treba da se zauzme sama za sebe i da kaže, zavisi što žena hoće, možda neka imaš žena koja samo hoće zabavu, isto kao imaš parci, koja neće ništa ozbiljnije. Ali najveći broj žena zapravo bi želeo nešto ozbiljnije. I onda treba se dogovori s tim muškarcem, znaš. Nego žene jadne, znaš, sve čine, eto, jao, pa vidjet će da sam dobra, pa vidjet će da sam divna, pa vidjet će da sam pažljiva, pa će me onda izabrati. A on i dalje ide pa švrlja tamo, pa vrti po telefonu i dopisuje se i šalje gole fotografije sa raznim starletama. Ne, jasno. Koja grupacija muškaraca onda je idealna da se uopšte, gdje da se traži, mislim, kako muškarca da nađeš? Da li to neki koji je van javnog posla onda ili to nema uopšte... Pa ne znam, da ti kažem, mislim da mladim ženama stvarno nije lako zato što one moraju da nađu nekoga da rode dete. I ja vidim, poznajem mnogi mlađe žene koje stvarno su kvalitetne, ali jednostavno ne mogu da nađu adekvatnog partnera.
Mislim da je jako važno da dvoje hoće isto. Ti ako želiš ljubav i vezu, treba da nađeš muškarca koji isto to želi. Ovi što hoće ono okolo da se pokazuju i dokazuju, koje je udarila neki trenutna moć ili neka lova u koju su oni ušli ili koju ima njihov roditelj, teško ćeš, mislim, kako kažem, težak je posao da ti svrtiš takvog muškarca samo oko sebe. Znači, treba da se fokusira na, da proba da nađe muškarca koji takođe želi privrženost, vezu, bliskost. I, znaš, i ti onda, okej, izađi ti na dejt sa 7 frajera, provalit ćeš šta ko hoće. Ovaj vidiš ga da je, ono, vetropir, ovaj vidiš ga da je fićfirić, ovaj ga vidiš da ono je toliko naložen sam na sebe da znaš šta imaš i s njim da tražiš, znaš. Sad ti da se nadaš da ćeš da ga preobratiš, a on je klinac koji još želi da eksperimentiše, to je isto nezgodno. Tako da mislim da samo žena treba više da otvori radare, da zaista ne idealizuje onog drugog, da ona, jer mi imamo običaj da zamišljamo kako bi to moglo da bude. Da. I sve nam se čini, ma on će se promeniti i onda će to biti super. I mi onda u stvari, što je prirodno, mi onda verujemo u svoju iluziju. Mi verujemo u to šta smo mi zamislili od neke veze. To čak i psihijatri kažu, meni je zanimljivo što mi je jednom rekao dr. Zoran Milivojević, poznati psihoterapeut, kaže, znaš, ono, kao žene najviše greše u tome što pokušavaju da dobiju zamišljenog muškarca. One ne vide šta su stvarno dobile, nego one neprekidno veruju u tu neku iluziju, tu neku viziju kako one misle da bi njihov muškarac, šta bi trebalo da on postane. Znaš, i onda je tu nesklad. On čovek, ono, takav kakav je, razumeš, vrlo često ili trapav ili nije elegantan, a ti bi sad od njega da napraviš nekog gospodina. Mačo tipa. Znaš, ili mačo, ili on nežan tip, a ti hoćeš mačo muškarca. Pa nađi onda mačo muškarca. Ali, doduše, još jedna greška u koju i jedni i drugi upadamo, to je zato što neprekidno hoćemo da onog drugog promenimo. Ja sam baš postavila juče post, imao je dosta pregleda i lajkova. Zaista, moramo prihvatiti i sebe i onog drugog tako kakav je. Znaš, svako od nas želi da se prilagodi u početku dok je ljubav jaka, dok je zaljubljenost, ali ne može ti se niko 100% prilagoditi. Tako da treba da naučimo da živimo sa onim ko on jeste. Jedno je njegovo ponašanje, ti iskritikuješ neko njegovo ponašanje koje ti ne prija ili te vređa i okej, neko će verovatno da izmeni to ponašanje. Ali niko se od nas neće suštinski promeniti i zato je glupo da trošimo svoju ljubav i svakodnevni život na zanovetanje i na zvocanje. Jer, kako ti kažem, neko može da određene mere da se promeni, da se prilagodi, ali insistirati na tome da mi nekoga promenimo zato što nama takav ne odgovara, to je zabluda. Upravo to, želja da se poseduje i želja da se onaj drugi promeni, to su ubice ljubavi, ubice brakova, znači ubice dobrih odnosa. Znaš, tako da malo sam eto držala predavanje iz coachinga. Sjajno je, baš ja vas pratim na Instagramu, tu i gledalci mogu da vas zaprate. Vi imate sjajne, otvarate sjajne i pitanja i dileme i polemike i u odnosima i u životu. I vam je interesantno jer vi imate zaključak svake priče koju napišete. Sada vi ste aktivni i vam ažurni na Instagramu, pa me interesuje, što znači moderna žena 21. veka, koliko se vi utiče na primjer na vašu ćerku koja raste sada u generaciji TikTokera? Kako na vas je to? Znaš šta, ja ne znam, ja jedino mislim da svako od nas najviše može da utiče sobstvenim životom. Jer ti njoj sad, ona ima 15 godina i ona je zaista divna, jedna tinejdžerka koja uopšte nije ono neki pubertetlija, ljuti, prkosni. Da, kao i svi drugi tinejdžeri, ona ne voli da se grli, da se ljubi, da se mazi, što meni nedostaje. Ja sam, to je moj jezik ljubavi, dodir, poljubac, znaš, ono kao maženje, lepa reč. Ali ja mislim da naša deca najviše od nas uče tako što gledaju kako mi živimo. Znači, ako mi se opijamo, smo nesrećni, svađamo se, lažemo, obmanjujemo ljude, pa kako mi očekujemo da naše dete bude častan i pošten građanin i da nema poroke? Ili ako te neko vidi da vredno radiš, da paziš kako se hraniš, dakle ja... Znaš, svi mi gledamo da naša deca što zdravije i ja njoj stalno, znači, ono, govorim šta i kako treba. Ali ako ona mene vidi kako ja jedem neprekidno hamburgere, sendviče i ono, brzu hranu... Kakav je to primer? Znaš, ili ako to njoj serviram svakog dana, mislim, kako će dete drugačije nego tako, znaš. Da.
Mislim da, ja se nadam, zaista bih volela da sve što sam ja iskusila i naučila, da to moje dete nekako usvoji i da se manje muči u životu, ali mislim pre svega u međuljudskim odnosima da se ne muči, jer mislim da to za svakog od nas u stvari najveći teret. Odnos sa bliskim ljudima i loša komunikacija sa bližnjima. Da li su to roditelji, braća i sestre ili su to partneri ili prijatelji. To zaista donosi najveći duševni nemir i upravo to se i na ovom coachingu prevazilazi. Znači kako da bolje komuniciramo, da se bolje razumemo. Da nas onaj zaista shvati šta smo hteli da kažemo. Da nas čuje. Mnogi ljudi pričaju samo da bi nešto rekli, znaš, uopšte ne slušaju šta je onaj drugi rekao i onda tako bez veze ti vodiš po ceo dan neke razgovore iz kojih nema ničega. Niti ste se shvatili, niti išta, ali ja bi zaista, a međutim svako je mora da prođe očigledno svoje iskustvo. Ne znam, ja bih volela da je moja majka i te generacije da su možda bile savremenije, da su bolje razumele društvene odnose jer bi onda one manje strepele za nas i uvodile bi nam manje restrikcija. A mi smo zapravo živjeli jednu mladost prepunu restrikcija koje su bile uvedene samo iz predostrožnosti, ne iz realne opasnosti. Da, neki jesu zastranili u narkotike ili u naš jednostavno neki poročan život, ali to su ipak procentualno, to je mali broj. Mada u vreme mojih generacija zaista je bilo dosta narkomanije, znaš. E sad danas, verujem da i danas postoje ali neke druge vrste droga. Jeste li bliski sa ćerkom? Razgovarate kao najbolje drugarice? Pa bliska sam, da, otvoreno o svemu razgovaramo, ali kažu zaista stručnjaci da ne treba sa decom biti drugi prijatelj, zato što mora se zna ko je roditelj i ko ipak mora da donese neku odluku, jer deca su danas samosvesna i ona ponekad meni kaže pa dobro, ali kao ja hoću ovako i šta što ti to meni kao kažeš, pa ja kažem zato što sam ja tvoj staratelj, to je moja dužnost. Da se ja o tebi brinem, jer ti si još uvek mala i maloletna i to što ti misliš da je za tebe dobro, ti to misliš, ali ne znaš dovoljno. I moja obaveza je da ja se brinem o tebi, na najbolji, u cilju tvoje dobrobiti. Čak i protiv onoga što bi ti taj dan želela. Znaš, i obaveza roditelje da natera dete nekako, kako da kažem, da nađe način da ga navede, da sprovodi život koji je u njegovom najboljem interesu. A sva će se deca buniti. Svi će rađe jesti palačinke nego salatu. Znaš, svako će rađe da pojede neki slatkiš nego jabuku. Znaš, i onda kako sad ti stvarno da tom detetu uvališ tu jabuku umjesto neke čokoladice s kojima ono 100 grama šećera i koji će da poremeti insulin u organizmu. Roditeljima se vodi kao životno delo najveće njihova deca, kao i tebi, vama, Laura. Sad me interesuje, Snežana, kako ste vi, na koji način, naravno, još uvijek verujem da nema tu emotivnu zrelost, vjerojatno doživljava razočarenja ili može da ih doživi, da li strepite i plašite se, na primjer, njenih budućih ljubavnih partnera, prijatelja? Da li gledate s kim se druži, s kim izlazi? Da, plašim se i ja i ponekad napomenem, znaš, mada ona to sa indignacijom odbije kao u fazonu, mama ti si pretvoreno naivna, kao pa šta je tebi, kao ja gledam, kaže pa gledam ja serije, gledam ja YouTube, kao, znaš kako, naša deca sadašnja, mene to jako veseli jer vidim iz razgovora sa ljudima koji imaju deco sličnog uzrasta, oni su mnogo nekako otresitiji i samosvesniji nego mi. Ono, imam utisak da su emocionalno inteligentni, možda baš zato što su okruženi svom tom fikcijom koju oni gledaju, znaš, tim serijama, filmovima u kojima su jako do detalja objašnjeni razni odnosi. I spletke, i loši prijatelji, i promašene ljubavne veze, znaš, i zloupotreba narkotika. I onda oni nekako, šta ja znam, uviđaju to. Kroz tuđe. Ali drugo, znaš, ona isto, ja sam se oduševila, ti vidiš evoluciju, bukvalno u jednom kolenu, ti vidiš da su ova deca evoluirala u odnosu na nas i u pogledu odnosa prema suprotnom polu. Ja vidim da ona drugačije, dok bi se ja smorila, plakala i patila zbog neuzvraćene ljubavi, ona uzme pa se naljuti, pa kaže, ja sam jednom, znaš, baš jednom sam ja nešto kao bila tužna i razočarana zato što sam shvatila da od nekog mog ljubavnog odnosa ja očekujem više, a da taj partner nije spreman za više. Ne da više. Ne mogu nikog ja da teram da hoće da me voli više nego što me voli. Mislim, niti da me želi, da me, jednostavno, ne možeš nikog natrati da on tebe hoće više nego što te on stvarno hoće. I to je poenta zrelosti. Znaš, ima žena koja jure, proganjaju muškarce ili muškarce proganjaju žene. Okej, neki put je upornost potrebna, ali neki put ti vidiš da to je izlišno. Znači, neko ima limit i to je to.
I ja se smorila i kaže meni Laura, kaže, pa znaš, što si se smorila? Pa jedan, pa eto, kao rekao, shvatila sam, bla, bla, bla. Kao, pa eto, znaš, nije mi rekao odgovorio na tu poruku, razumem koliko ima sati, znači ako ti neko ne odgovori 5-6-7 sati neku poruku, znači taj nije zainteresovan, nema veze što smo mi prethodno u nekom dužem odnosu. Mislim, znaš što to liči uopšte, znaš. Pa generacija Palčića, si smo konstantno na telefonu. A ona mi kaže, pa ti si se zato smorila, pa kažemo, šta bi ti uradila na moj mestu? Sad ću malo psovati. Kaže, ja bi ga pozvala telefonom, znaš, i pitala bi ga, izvini, koja m ti glumiš? Znaš, ono da ne kažem sad to ružno reći, znaš te svi, znaš te. Pozvala bih ga i pitala, izvini, koja ma ti glumiš? Znači, dete, ja kažem, bravo, carice, pa da. Jer ti ako stvarno ih puštaš da se oni s tobom igraju, a da ti ne završavaju, znaš, nema ništa gluplje i toksičnije po svakoga od tog ignorisanja. To je psihičko zlostavljanje, da vam kažem. Žene ne znaju. To je psihičko zlostavljanje kad ti neko ignoriše komunikaciju. A vidim da mladi ljudi jako mnogo jedni drugi ignorišu. I ti čim uđeš s nekim u neku ljubavnu varijantu, tipa dopisivanje, ništa više, dopadanje, muvanje, dopisivanje. I taj neko odmah počinje sutradan da taktizira, kao pravi se da nije zainteresan. Pa čekajte ljudi, ali koga privlači odbijanje? Ja ne razumem, zašto bi mene privlačilo ako me ti ignorišeš? Pa to me odbija. Znaš, za koga je to privlačno tačno? Totalno su se izokrenule stvari. Pa valjda svako zainteresovan kad ti pokažeš da si zainteresovan. Nego valjda u nezrelim godinama ljudi se više lože na nešto što im je manje dostupno. Znaš, i meni je žao što vi morate kroz to da prođete. A jeste li vi prošli kroz to? Pa ne znam, da ti pravo kažem, i nisam. 20-30? Pa jeste, tad je bilo, ali nije bilo toliko. I nije bilo bre ovoliko, znači aplikacija i Viber i WhatsApp i Instagram, DM i sve da vidiš da li je neko video ili nije video. Znači ja kad vidim da neko ima ono obeleženo da ne znam da li je video poruku, znajte, molim vas, čim je neko to obeležio, izbegavajte ga. Mutna posla. Znači, zaista, koji si ti frajer, majke ti, pa ja imam da li si sinovala ili nisam sinovala. Što sam javna ličnost i što, znaš, ono, imam i poslovnu komunikaciju i privatnu. Koji si ti frajer života ti sa 30 godina i sa nula karijerom koji si se tek negde zaposlio i kupio kola i ložiš se da si neka zverka? E, upravo ovo nedostaje mlađim delikama da ovako odgovore. Koja si ti života ti faca da ja ne znam da li si ti dobio poruku ili nisi dobio? Znaš, to me nervira i kod prijatelja. Mislim, to je psihičko zlostavljanje, bre. Da ti odbijaš komunikaciju, verujte mi, i roditelji, to se zna. Znači, to ignorisanje, to je poricanje tvog postojanja. To je i u starom Rimu i u staroj Grčkoj ekskomunikacija, kada te proteraju iz zajednice ili kada te roditelji, to je bilo najgore. Stvarno je komično, da. Ovo je stvarno jedna vrsta privremenog proterivanja. Što ti mene proteruješ iz života? Pa zašto? A rekao si da ti se sviđam. A hoćeš sa mnom seks, hoćeš sa mnom svašta. Pa ne razumem, što me onda ignorišeš ako sve to hoćeš? Kakav je to magnet, majke ti, što bi ja s tobom imala bilo šta ako ti mene ignorišeš? Jel' tako? Mogu samo se ljutim na tebe. Da, možeš da mi praviš tu neku nelagodnost u glavi, da me teraš da mislim na tebe, iako ja to ne želim. Ali to me stvarno neće privući. Naprotiv, pa to će da me odbije. Znaš, ali to su vaše igre koje vi sad morate da proživljavate. Međutim, svako zaista treba se zauzme za sebe. I zato je važno da ti znaš ko si. Jer ako ti znaš da si ti super, ako ti radiš na sebi da budeš još bolja, čitaš, gledaš sadržaje koji te interesuju, dobre serije, dobre filmove, završavaš neke škole, usavršavaš se u nekoj karijeri, bilo da možda to nije sa fakultetom, možda je da si šminker dobar ili da si ne znam šta, kozmetičarka, gradiš neki svoj put, paziš šta jedeš da bi bila lepa, vitka, ideš, plivaš, džogiraš, voziš rolere, super izgledaš. Pa što bi ti sad pustila da tebi neko ruši samopouzdanje? Ti znaš ko si, uvek moraš znati ko si. Možda u nekoj fazi nisi toliko dobra koliko želiš da postaneš. Ali postani. Razumeš? Ne čekaj da ti onaj drugi da odobrenje. Da te on validira, da kaže da, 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 ti si super. Jer on će možda zato što je nesamopouzdan da te ubeđuje da nisi dobra. Jer danas je najveća muka svih ljudi što misle da nisu dovoljno. Ne ovde, svuda, gledajte savremene serije. Najveća muka ljudi misle svako se boji da nije dovoljno. Znači nije dovoljno privlačan, lep, imućan, mršav, seksualan, da mu nije dovoljno dobar ljubavnik, da mu nije dovoljno dobar polni organ. Sve ništa. Razumeš? Najveći broj ljudi polazi, nažalost, od toga da nisu dovoljno
I to je prepreka u svim odnosima. Prvo u samopouzdanju. Pa koga briga, nije važno. Znači, znaš, kako ti kažem, ako ti imaš ljubav, to je besplatan resurs. A to je ono sa čim ljudi najviše trguju. Znaš, uvek odmah kreće. Neće niko nikoga da voli. Odmah kreće da uskraćuje ljubav. Čim se malo opusti, eto, to je ono što ti pričala. Evo meni kao, sinovala sam. Da, sin. Evo, sinovala sam. Offline. Ovaj, da, da. Znači, a to trgovanje neljubavlju, imam jedan post koji imao, znaš koliko komentara. Pa šta ti mene ne, kao ne, ignorišeš? Pa čemu, do koga to privlači? Kome je to, druže? Kome je to privlačno? Nikome. Da, ali ja mislim da prosto svi tu moramo da prođemo. Evo, na primjer, vi kao, eto, 20-30 godina, sigurno ste doživljavali neka razočarenja emotivna na ljubavnom planu, dok sada, sa vaših 50, vi ne krijete godine. Ja izgledate fenomenalno, zato ih i ne krijete. A wow. Da li i dalje možete da doživite? Ima na internetu da se nađe. Ima na internetu na sve, da. Da li ovaj, dalje možete da doživite neko tako razočarenje u ovim godinama? Ili ste oguglali na... Pa ne, nisam oguglala, razumeš, ni nešto, zato što ja sebe posmatram kao i svako drugi što sebe gleda kao jednu osobu sa emocijama, sa našim željama, ono, kako da kažem, pa i očekivanjima, mada svi kažu smanjite očekivanja, ali nije to ni tako lako. Naravno da se razočaram, ali je sad, kažem, meni teže da se očaram. Zato što ja, kako ti kažem, normalno je da u nekim godinama se teže zaljubljuješ zato što ti provaljuješ kakav je neko. Lakše ga provališ kakav je, koji su mu motivi, šta stoji iza tog ponašanja. Drugo, znaš, ja da bi neki frajer zaista, da bi se u njega zaljubila, pa on mora bude od formata. Znači, on mora da bude neka ličnost. Ne može samo da ima lepe trbušnjake. Mislim, sviđaju se i meni lepi trbušnjaci, kome se ne sviđa, znaš. Kad kažu muškarci, kao se pale očima. Pa ne, ni žene ne vole da vide zarozanog frajera. Upravo. Svaka žena isto voli da vidi lepo telo, lepo lice, lepe zube, lepe prste, nokte koji su sređeni na muškarcu i na rukama i na nogama. Ko se, majke, ti loži ovaj da se izuje, ono neki patrljci, ono nokti ovoliki, bez veze, zapušteni sa gljivičnom infekcijom. Athlete's foot. Znaš, ono, atletsko stopo. Mislim, znate kako i žene, pa čekaj, jesam u pravu? Ma kako niste, pa upravo. Znači, niko se ne loži na nehigijenu, na zapuštenost. Kako muškarci, ali žene se ubiše da budu savršene, a muškarci kao baš ne bi... Moramo na reklame, nastavimo priču dalje, kasnije. Ajde. Evo nas nazad, dragi gledalci, Snežana Dakić. Sa nama u gostima. Mi smo razvukle ovu priču, ali ovdje ima da se priča jedno dva dana sa Snežanom, ako ne i više i duže. Znate što mi interesuje? Da se vratimo na vaš početak. Kad ste kretali stopama novinarstva i žurnalistike, kako ste iskustvo imali sa starijim kolegama? Da li je tu postojala neka sujeta? Da li ste dobijali neke savete? Da li ste ih primenjivali? I koje, na primjer? Pa, znaš kako, najteži deo u početku karijere je da dođeš u priliku da ti javnost sudi. Znači, da te propuste neki urednici koji treba da ti pruže priliku da imaš nekih svojih 5 minuta slave. Znači, da se pokažeš, da dobiješ neku emisiju, da dobiješ neku priliku, da zaista publika o tebi sudi. Da onda publika kaže da, da, ova devojka je odlična, vidiš kako je profesionalna, ima dobru dikciju, dobro je pripremljena za razgovor ili šta već, znaš. Što se tiče starijih kolega, nije tu bilo. Ja sam više saplitanja doživjela kasnije, kada sam bila mnogo uspešnija. Naravno, u početku je tu bilo nekih tu i tamo pokušaja spletki, ali sam se ja nekako izborila. Valjda sam imala taj mladalački, početnički instinkt i borbenost da se založim za sebe i pobeđivala sam ono kvalitetom. Ja sam imala drugačiji proizvod. Znaš, svi su hteli nešto dosadno, sad sede sa 2 žuta soka i razglabaju, a ja sam otišla na teren i u jednoj emisiji prikažem, ne znam, 10 događaja. Tek posle moje emisije U trendu je nastala emisija City, recimo. Znači, prvo sam ja počela sa tim formatom. Tako da ja sam imala zaista nešto novo, moderno i inovativno i ono je bilo vreme koje je prihvatalo takav sadržaj i favorizovalo. Posle se promenilo vreme gde se više išlo na neku jeftiniju zabavu, da tako kažem, mislim, jeftiniju u smislu umetničke vrednosti. Tako da, kasnije... Da li su vas podržali u startu?
Znaš šta, eto ja sam tu priliku dobila da napravim tu emisiju u Trendu, onda se promenio glavni urednik i ja sam se brinula da možda neću kod novog uredništva moći da prođem. Međutim, prošlo je i to je bilo ono najgore vreme 90-ih kad su zaista bile sankcije i kad je nije bilo ni ulja, ni mleka, otprilike ni šećera, ni brašna na rafovima, stvarno je vladalo teško siromaštvo. Mislim, u smislu hiperinflacija, oskudica. I prosto je čudo da sam ja, meni je drugarica govorila, kaže, sigurno će da ti ukinu emisiju. Ja kažem, zašto? Pa kaže, mnogo je glamurozno. I zaista ja sam uspevala da održavam, ja sam, tad je bilo i vreme piraterije, skidali smo sa stranih kanala, pa puštaš nešto šta se desilo u Londonu, u Glasgowu, u Njujorku, znaš, ono, u Africi. Tako da ja sam uvek imala i taj neki blok iz inostranstva, jer to tad još nije bilo regulisano da moraš sve to da platiš, nego je bilo vreme piraterije i ti onda skineš, snimiš neku emisiju sa BBC-a ili sa Sky-a ili to i uzmeš neke sekvence, uzmeš pokrivalice, malo lokalna scena. Znaš, tad se ljudi još nisu predali. Znaš, umetnička scena, modna scena, dizajnerska scena je bila baš živa, jer je nekako, znaš, kako su nas sa svih strana napali, tako smo mi iznutra procvetali nekako. I uspelo je to, ali zapravo najveća opasnost je bio taj društveni faktor, taj, kako da kažem, spoljni moment sankcija i uopšte tog teškog života i ratova u regionu. Bila je velika nesreća jer su mnogi momci morali da odu protiv svoje volje da ratuju u Bosni ili u Hrvatskoj. I onda je to pravilo, kako da kažem, zaista bilo jedno jako teško i depresivno vreme u kome je, znaš, svaka kuća ili su mnogi emigrirali. Jako veliki broj mojih vršnjaka je pobegao u inostranstvo, uglavnom bez obzira, samo da ne bi bio negde žrtva nekog ratišta. I zbog toga je nama, devojkama, bilo i teško da nađemo partnere, jer je u tom trenutku pola miliona školovanih, obrazovanih mladih ljudi otišlo u emigraciju. I onda kako, znaš... Šta je ostalo? I zaista je to bio jedan vrlo težak moment gde si ti, znaš, ako si htela sprem sebe da nađeš neko koji su duhovic, usavršava se, ima neku svoju karijeru, radi na sebi, kako ti kažem. Znaš na to što bih volala za sam kraj, da nam date neki, da kažete našim gledalcima i mladim novinarima koji će se baviti poslom novinarstva, neki savjet koji bi mogli da iskoriste u svojoj karijeri. Mladim novinarima, znaš šta, sad vam je jako teško jer je hiperprodukcija sadržaja, ima pre... S jedne strane vam se čini kao ja, pa ima puno prilike, pogledaj koliko ima TV kanala koje zapravo malo ko gleda, jer ih je negde su raštrkani po nekim kabelskim kanalima na 185. ili 348. poziciji, znaš, ono kao svako vrti prvih 15-ak i ono kao... Ali teško vam je s jedne strane, jer je prvo ima mnogo, teško je da se istakneš, jer je velika konkurencija, zatim je teško da se zaradi dobro, jer je ponovo dumping, ima mnogo ljudi koji mogu sada da se angažuju za niže honorare, nije vam lako i vrsta sadržaja koja se traži je dosta skandalozna, često vrlo onako, kako da kažem, sve je nešto kao da bude šokantno, da bude, znaš, onako da bude privlačno, da bolje proda program ili novinu. Tako da mislim da sada teško da radiš u skladu sa svojim vrednostima. Teško je da nađeš nišu u programu, da to zaista odgovara onome u što ti stvarno veruješ kao ličnost. Da ne moraš da niti da obmanjuješ, niti da kažeš pa da, ali ovo nije na moj način, niti da promovišeš neke pojave koje ne podržavaš u duši. Tako da mislim, to je najveća sreća u životu ako možeš da radiš u skladu sa svojim vrednostima. Ili ako možeš, dok si još mlada, svoje vrednosti prilagodiš onome što radiš. E sad mislim da je to danas dosta teško jer je u medijima jednostavno na snazi spin. I sve je spin. Ništa nije kao što piše. Znači ti pročitaš naslov i ti već moraš da ga dešifruješ. Ti kažeš, aha, čekaj, ovo sigurno nije tako. Onda uđeš unutra, kažeš, pa da vidi stvarno, čovjek uopšte nije tako nešto ni rekao. Ovo se zaista nije desilo. Onda se vratiš pa vidiš da je u naslovu znak pitanja. Ili šta ja znam, čuješ da je neko nekoga oklevetao. Pa onda uđeš malo dublje u tu priču pa shvatiš zapravo da to bilo neki potpuno drugi skriveni interes. Danas je zaista teško biti novinar jer je prosto novinarstvo drugačije nego što je nekad bilo. U moje vreme trebalo je da budeš objektivan i da prikažeš obe strane. Danas je sasvim prihvatljivo da se bude pristrasan. Danas su zapravo svi mediji pristrasni, bez obzira na to na čijoj su strani. Da li su na strani režima ili su antirežimski, znači i jedni i drugi su pristrasni. Ili su, ne znam, ti posmatraš strane medije. Sve zavisi od toga koji centar moći stoji iza kog medija i normalno svi zaposleni, znači, slede takvu uređivačku politiku i taj interes. I to je tako. E sad, možda je vama mlađima
to jedno normalno stanje i vi ne znate da je bilo ikada drugačije, niti mislite da treba drugačije, pa vam je možda i lakše. Mislim da je nama, starijim generacijama, koje smo stvarno onako prolazili razne vrednosne promjene sistema vrednosti, možda teže da se tome prilagođavamo. Ali, ne znam, radite na sebi. Nemojte da poverujete da ne treba da se obrazujete, treba. Nema veze što vam se čini da neki put se probije neko ko nije završio fakultet ili da je dobio neku poziciju nezasluženo preko nekih puteva drugih. Uvek je dobro da se obrazujete, da se usavršavate, da budete kvalitetni. Pa, znate, to je ono što od vas zavisi. Raditi na sebi svakako. Tako, raditi na sebi i tako ćete više i da verujete u sebe. I drugi će to prepoznati, znaš. Publika to prepozna. Da, baš i hvala vam puno, Snežana, na gostovanju. Hvala i tebi, hvala našoj publici koja nas je slušala. Da, idemo na mali muzički predah i vraćamo se nazad sa našim gostima.